Nastavljamo vikend jutro, ali pre nego što otkrijemo ko je naš sledeći gost, a mislim da vrlo dobro znate, idemo na ulice Beograda gde nas čeka kolega Jovan Dostanić, pa da vidimo o čemu se radi i gde se to nalazi Jovan. Jovane, dobro jutro još jednom. Dobro jutro, Aleksandra, još jednom svim u studiju i svim našim gledalcima. Tako ja se nalazim na ulicama našeg hladnog grada. Ukoliko ćete se naći na ulicama, toplo se obucite. Stvarno, temperatura je jako niska. Ja se nalazim u prisustvu gospodina Nikole Đurđevića. Nikola Đurđević je predsednik košarkaškog kluba u Kolicima, Mega Despot. I on je trenutno priprema se za put malo sam i zamućno, zaista zima. Pripremate se za kraći put povodom jednog lepog sportskog takmičenja. Tako je, putujemo u Ali Bunar gde će se po prvi put u istoriji održati turnir košarke u Kolicima na kome će učestvovati tri kluba, dva iz Srbije i jedan iz Republike Srpske. To su Mega Despot, naš klub iz Beograda, Džoker iz Sombora i Kozara iz Gradiške. Ova utakmica će takođe biti specifična po nekim delovima i segmentima igre koje nisu svakidašnje. Jeste, tako je. Ljudi nemaju toliko prilike da vide, da se upoznaju sa ovim sportom koji je veoma u svetu popularan i čak profesionalizovan. Da kažem, kod nas je još uvek sad taj sport u zadnje 2-3 godine doživljava jednu ekspanziju. Napomenuo bih i to da je naš klub od ove godine zvanično napravio saradnju sa košarkaškim klubom Mega Mozart. Mi smo im iskreno zahvalni što nam pomažu i što smo postali na neki način jedan deo njihove porodice. Možda naši gledalci su malo manje upućeni, ali mi takođe imamo i košarkašku reprezentaciju u Kolicima. Tako je, mi imamo reprezentaciju košarke u Kolicima koja je trenutno u B diviziji evropskog takmičenja i trenutno smo 17. reprezentacija u Evropi u globalu kad se pogleda. I pitanje za kraj, šta očekujete od jednog ovakvog druženja? Očekujemo prvenstveno dobru promociju sportske inkluzije, da građani Ali Bunara i mediji koji će biti prisutni na samom turniru prenesu vest i sliku o košarci u Kolicima, o tom sportu, da se naša košarkaška nacija, da kažem, probudi, da se više uključi u pomoć, da se uključi u pomoć razvoju košarke u Kolicima. I ovom prilikom bih samo iskoristio moment ovaj da pozovem sve mlade, a i sve ljude sa hendikepom da nam se javi, da se uključi u bavljanje ovim sportom. Neće se pokajati jer ovo je ujedno i dobar vid rehabilitacije, a i afirmacije za osobe sa hendikepom. Mnogo vam hvala na vremenu i što ste govorili za jutarnji program televizije Happy. Mi vam želimo zaista jedno lepo druženje, puno uspeha i nadamo se da će jedan ovakav događaj uslediti i u Beogradu i nadamo se da ćemo i tom prilikom biti sa vama. Toliko od nas za sada, vidimo se nešto malo kasnije. Aleksandra. Hvala ti, Jovane, puno. Čujemo se malo kasnije.